moram da idem, omogućite mi da ne moram više da idem na posao. Paki men, ćao, da li imaš mail, imam u ponudi saradnju. Naravno da imam, brate, evo stiže. Zove me, brat moj, možemo da dogovorimo bilo kakvu saradnju. Za sve sam zainteresovan. Preuzimam internet, brat moj. Ovom prilikom, brate, želim da se zahvalim mom bratu Paki menu, koji se trudi, brate, da nam dočara sve što meni i moji braći, brate, padne na pamet. Hvala ti, brate moj, hvala za kontent koji radiš, brate, najbolji si, brate, zajedno rastemo i šta ti kažem, brate, najjači smo, brat moj. Hvala ti, brate, još jednom, što, brate, noćima ne spavaš da nama poboljšaš kontent, najjači si, brat moj. Danas smo imali jednu specijalnu poručbinu za računar, naime, najjači youtuber i streamer King Zlatan je za svog editora poručio računar, tačnije to je poklon računar za njegovog editora. Dobar dan braću i sestre, ponedeljak je oko 1 popodne, samo što smo se probudili. Evo nas napolju da kupimo doručak za brata Gadafa i za mene naravno, nego imam jednu, kako da kažemo, imam jednu smicalicu. Moj brat Pakimen, kao što svi znamo, crkao moj kompjuter pre nekih mesec dana, što se da videti po mojim klipovima i po videima, pa pali su pregledi, palo je sve. Jebi ga moj brat Pakinen, kad nije uz mene, nema me. Tako da je King Zlatan odlučio da nagradi svog najvećeg editora i brata i sve to što ide uz to i da ga nagradi jednim kompom. Tako da, brat moj, gazimo dalje jako. Naše pakija od King Zlatana, upravo idemo da mu uručimo. Za par minuta stižemo kod našeg Kukija da mu uručimo kompjuter, znači ne zna da sam se uputio ka njemu, niti zna za poklon, tako da uskoro ćemo da mu uručimo poklon. Halo. Halo. Halo, dobroveče, Pavle, jesi ti? Da, ja sam. Imam jedan paket za tebe na tvoje ime, Pavle Živković, jel tako? Na moje ime? Da. Samo ako možeš, evo me na adresi, ako možeš da izađeš samo da ti uručim da potpišeš. Na adresi ste? Da. Kako ste na adresi? Evo, izađite, proverite, evo me ispred vaše kuće. Da. Može, Stefan ovde, znači samo ako možete da izađete, da potpišete ovo i da preuzmete paket. Evo, sad ću. Ajde, važi. Sad će da dođe. Evo ga malo. Ajmo da izađe. Sad će, ajde. Tu je srećen i dobitak. Dobro, ajde, ti se pomoći. Evo ovako, imam jedan paket za tebe od tvog jako dobrog druga jednog. Ne znam da li ti govore nešto ime King Zlata. Govori, ništa, pođi sa mnom. Evo ovako, ti Zlatan je tebi poslao jedan kompjuter. Konfiguraciju ćeš, znači, da najaviš dalje u klipu, sve ti unutra. Ovo je poklon za tebe, zato što si najbolji editor i zato što se trudiš, izvoli, ovo je za tebe. Evo, sad ćemo da pozovimo Zlatana da si njemu samo zahvališ, da mu se javiš da ti poklon je ruč. Ja ne mogu naravno. Srećan. Yes. Gde si, brate moj? Evo ovako, evo ga srećni dobitnik, uručen mu je poklon. Gde si, brate? Ovo je srećni dobitnik, moj brat. Znači, već drhti ovde, brate, presrećan je, tako samo da ti se javimo, brate, uručen mu je poklon. Jedno čeka da ga zakačim. Zaslužio je to i vi svi zapratite, znači, King Zlatan Gaming. Hvala vam, braćo, hvala ste, brate moji, što ste imali... Ništa, on je najviše zaslužio, tako da to je to, sve najbolje, drugari. Znači, braći i sestre, i dalje sam u šoku od juče, znači ne verujem šta se desilo. Još jednom da se zahvalim mom bratu Zlatanu, hvala ti, brate moj. I od sad samo naši klipovi idu.